se mă îndolișa în rar? Papa, o nă mie, doar. Da. A ove mlade tete, to rade samo, vidiš ovo. Da, preču. Da, preču. Samo da se cijene. Preču koja dolazi. I kaša drugarica mi na radi, oni gledaju. I ti kad porate, to rade. Ovo je učeni. Hoćeš? Da. Da ne možeš da lezeš, pa ćeš znati da lezeš svoje ime, prezime, pa ćeš malo mi za sebi da napraviš. Marija, pa kažem da kola, da porasteš brzo. Isto kad se ti ucrtaš. A nije da ovo rekao, nego da te vidio. Gle mi je sad. Ča mi radi. Pa pa ona nije da ovo rekao. Da. Služaj. U politiki. Novembar mesec pred početak božićnih katoličkih praznika i pravoslavnih praznika, znači dakle hrišćanskih praznika, mi pokušavamo da završimo godinu sa darivanjem koja se praktično odnosi na pomoć pre svega bolesnima, socijalno ugroženima i ovom prilikom večeras ćemo uručiti čekove, znači naše uplate, dvoje dece, jedna porodica koja ima bolesno dete, devojčicu i jedan dečak koji je izuzetno teškoj zdravstvenoj situaciji. Mi ćemo tu pomoć uputiti, znači apoteci, sve ono što mu je potrebno od tih medikamenata da može da sa našom pomoću olakšamo im, tako da kažem, njihove muke. A i u kolu srpskih sestara imate one kojima je takođe naša pomoć potrebna i ovog puta smo se osvrnuli na jednu sestru koje smo obezbedili ogrev da prezimi zimu. A ono što već tradicionalno radimo to je da priskačemo u pomoć školi Žako Zrenjanin i ovog puta smo im omogućili jednim novčanim iznosom, pomogli da obezbede ishranu za decu, takozvani doručak. Pa koliko sredstava je prikupljeno ovom prilikom? Ovom prilikom je to negde oko 110.000 dinara, nije puno, ali je od srca. Pa, nama je potrebna pomoć u svakom vidu. Nije u pitanju samo novac, mi novac čim dobijemo automatski ga prosadimo tamo gde je on najpotrebniji. Nama je potrebna pomoć i u drugim, da kažemo, vidovima, od odeće, obuće, hrane, jer to je sve ono što usmerite ka socijalno ugroženim kategorijama, ka starima, pogotovo bolesnima. I ovog puta pozivam i apoteke koje, ako imaju nešto od tog, da kažemo, uslovno viška, da upute nama pomoć, a mi znamo gde će ta pomoć ići. Dragi sestre, ima više, da kažem, jedan neoficijalni naš put, gde smo hteli da podelimo zajedno radost sa našim mališanima, sa onima kojima će ovaj naš roman da večeras možda pomoći u odagnanju onog bola, a i sumnje da nema nikoga oko njih, a ima, verujte, i kad ste sami, budite uvereni da ima onih koji su spremni da pogledaju, da shvate tuđu muku, da pomognu i da zaista budu pravi humanisti, prijatelji i hrišćani. Naša je želja da vam pomognemo i da vaše probleme što pre prevaziđete i uvek ćemo biti sa vama koliko god mi to budemo mogli. Ja moram nešto da kažem, iako da se to i pogodimo. Emocije ne mogu da se sakrije. Ne samo za našu, nego za svu djecu koji ima to potrebno. Ovo nije nikakve zemljenje. Kolo srpske sestara je prijatelj naše škole drugi niz godina. Ništa novo, ništa je iznenađujuće. A uvek u školi dragi gosti
nađem sve, ako neke, za Svetog Savu kao i svake godine. Ja bi sestri, ja bi prijatelji, hvala u ime te dece i u ime sve dece koji me pomažu.